Давай! На! Не! Тоа е дете ти е бе болгарско. Поđi po njega. Ne! Neće se povedje, pušu. Daj mi pušku. Ti hoćeš da se čekame. Daj mi. Makar je vremte. Jebe mu da, pa ja ću da čekam sad vreme. Uvadi da ti korak. Ti mi koje mu podaje telefonom, pa i tebe dajem tu dupu. Što ću da kljub? Ja ću jednu podkastu za tjetki, daj mu pišku, bez svemu, daj mu pišku. Daj, Nemoj me pal, da to je moj kerbe, bem te. Nemoj, molim te, ne čovjek ide be, ebe, Lacko. Čuješ i me? Nemoj me, da. Nemoj me, ej. Nemoj me, rđo me. Nemoj da glotiš pušku, će uvatiš kere, neka ga uvati čovjek taj. Čuješ i bre? A nemoj da utepuješ kere, nemoj si stoka.